Neven je jednogodišnja biljka izrazito narandžastih cvetova. Poznat je još pod imenima kalendula, žutelj, zimorod, prstenčac i ognjac. Primjena nevena u službi ljudskog zdravlja je višestruka. U narodnoj medicini koristi se za čaj, melem, masti i ulje, a u industriji hrane za dobijanje prirodne boje. Cvet i kad uvene izgleda kao da nije sasvim uveo i zato je dobio ime neven, nikada ne vene. Mi vam dajemo recept za ulje, odnosno macerat od nevena. Za ulje od nevena beremo izrazito narandžaste cvetove. Neven treba brati na čistom mestu jer cvetove ne treba prati zbog njihovog lepljivog sloja. Cvetove poređati na ravnu posudu prekrivenu papirom ili pamučnom krpom. Ostaviti da se osuše u hladu da bi zadržali svoju narandžastu boju. Suve cvetove nevena stavite u suvu teglu do vrha da bi macerat bio jači. Potom nalijte teglu hladno ceđenim biljnim uljem do vrha. Mi stavljamo maslinovo ulje. Teglu dobro zatvorimo. Da bi ulje zadržalo lepu narandžastu boju i sve svoje lekovite sastojke, teglu stavljamo u neprozirnu papirnatu kesu i odlažemo na toplo mesto da odstoji 6 nedelje. Nakon 6 nedelje ulje procedimo u suvu staklenu bočicu i čuvamo na tamnom i hladnom mestu. Trajnost nevenovog ulja je 1 godina. Ulje koje ima ovako lepu narandžastu boju je visokog kvaliteta. Koristi se za spoljnu upotrebu, vrhunsko je sredstvo za negu kože. Odlično je sredstvo za lečenje ekcema, psorijaze i dermatitisa. Blagotvorno deluje na proširene vene, ali samo kao obloga, nikako ne raditi utrljavanje. Nevenovo ulje je izuzetno blago za nežnu kožu male dece. Ovo ulje je odlično za negu kose i vlasišta, spasi od peruti i suve kože glave. Nevenovo ulje se pokazalo kao dobro za digestivni trakt, pa ga vrlo često koriste kao preliv za salate. Zato se za neven kaže da je biljka koja leči 100 bolesti.